I ćao svima ljudi, ja sam Kimi. Kao što vidite, danas snimamo Clash of Clans, mnogo dobra igrica. U našoj prošloj epizodi nismo puno uradili, ali ipak dosta. Kao što vidite, imam puno ovih ovdje. 4408, samo da vidim train troops, dobro, sve mi je odrađeno. Znači full mi je ovo, tako da možemo da krenemo odmah attack, find the match. Znači idemo odmah, nećemo ništa, čekamo. Da li da napadnemo? Može, brate. Što da ne. Ovdje ćemo stavljamo. Dobro. Tu, onda tu. Tu. Ok, malo baga, nije strašno. I to je to, znači sve smo ih istrošili. On ima samo dva ova za odbranu, tako da ono, pa imam ih ja dva. Ok, dobijam parice, lete parice, dobro je. Ok, ima arčerice, tačnije ove šta su već, nemam pojma ni ja ih zovem arčerke. Pa da, brate, gledaj kako one deru. Pune mi bukvalno ove moje. Ok, valjda ćemo dobiti... nek dobijemo bar Avsam. Kako se to kaže, Avsam, ne znam, ja. Ajde, sruši, please. Odlično, ovo će srušiti. 100%. Znači, evo, to će biti, ja mislim, ne Avsam, kako se to zove, ne mogu ni ja se setim, uglavnom da, on ima sve manje i manje para, tako da odlično. Ok, a šta mu je ovo full? Ne, nisam još dobio. To! Nije još jo fuck. Defeat, no. Fuck. Ok, izgubio sam jedan trofej, on je full, samo da stavim da se čitavaju još ovih. Ok, 19-20, evo ga. I idemo sada, sad ću dobro da gledam kako je, šta je. Samo da vidim. Ima njih. Ima to i to, brate, next, brate, ovo nema šanse. Ovaj ima to i to. A napašću sa ove strane. Moram malo taktički da igram. Koliko imam još? 5 ovih. Dobro. Gdje mu je drugi ovaj? Evo ovdje. Ok. Ovo će valjda dobro se završi. Kao što vidite ima ih dosta. Ok, a ovo mi pravi problem veliki, kako se to zove? Archers ovi. Ok. All forces deployed. Dobro. Aj, samo barem da ovo, da dobijem bar Avsam, samo da ne izgubim. To mi je bitno. Evo. Ok, dosta smo dobili ovih eliksira, valjda šta je to, nemam pojma ni ja. Uglavnom da nešto mi danas ide igrica baš loše, verovatno zato što malo sam umoran, malo smoran možda, pa ne znam ni ja šta je, uglavnom da. Evo, deramo sve. Uglavnom da, ne znam zašto neće da napadnu ovo. Ok, aj please. Srušite bar nešto, brate mili. Još, bar još nešto tačnije. Da, evo, vjerojatno će srušiti ovo, jer mogu nekako da okrenem. Ne, dobro. Uglavnom da, evo ga. To je to valjda. Da. Otprilike je to zato što ono... Ali dobro, to je pobjeda, ja mislim. Da, victory, evo ga. Ok, nešto stiže od Clash Royale, tu sa strane. Dobro, samo malkice da namestim, evo ga. Return home. I stavit ću nove da mi se učitavaju, ok brate. Dosta. Onda ovdje train troops. Dobro, ove trupe da stavim. Evo ga. Odlično ljudi, eto ga. Sad ćemo još nešto ovdje da odradimo. Sad ne, što se odradio, ništa, dobro je. Ajmo, stavit ćemo defense i wall, koliko imam 2000. Dobro. Ovako ćemo staviti. Ok, sad za koliko mogu ovaj town hall? Za... level 2 mi je za 4000 mogu. Ja imam dosta ovih.
Pa možda mogu nešto i da uradim, samo da vidim koliko ih ima. Ne mogu da vidim. Fuck. Za 4 minuta će se završiti, tako da ono... Ne znam da li da završim klip ili da vam se javljam. Aj napaćemo gobline. U svakoj epizodi po jednog goblina napadam, tako da ono... Gde je njima odbrana? Nema odbrana. Dobro, rokamo. Ne znam što drugo da vam kažem. Ovo nije bilo pametno. Kao što vidite, on ima još jedan ovaj. Ali mi nećemo moći njega zato što će ovi moji sada idu po ludaciji negdje naokolo. Možda čak i možemo, zato što možda idu ovako. Pa onda možemo. A ne idu. Fuck. Da, evo sad će ovo da počne da ih gađa i sad će sve da ih sjebe. I još ima i bomba. Odlično. Što se mene tiče, ovo je bljak. Šalim se. Da, nije dobro. Uopšte nije dobro. Ok, pobjeda je uglavnom u pitanju. Tako da ono... Ali nećemo dobiti ovoliko. Znači šta? Dobro. Aj, please da slušaš ovo. Dobro, ne veze. A imamo još jednog, dobro. A Groškolicko je ostalo, ne. I to bi bio onda Awesome, pa... Ovo drugo, ovo sudini, ne znam šta je, nema veze. Onda, ajde da vidimo. Svaki put kad zaratim imam ovo da dobijem. Da, uglavnom ljudi, eto ga. Da vidimo. To je to. Znači tu će da nam bude odbrana. Onda ovdje nam isto treba. Ovo je zid. Ali brate, ne kontam zašto ne dobijam ovo. Elixir storage ima. Da, moram ovaj town hall da upgradeam. Ne mogu da dobijem. Da, ajde uglavnom da vidimo ovo. Koliko kad njega dobijem. There's big guys may seem calm. Nešto bla bla bla. Dobro. Gledam me ono, brate. Dobro. Nije loš. Onda. Kako da... Cancel, dobro. Ajde nešto pokaži. Aha. Dobro. Onda ne piše nigde kad koga mogu da dobijem. Tako da ono... Ne znam šta je ovo. I da, pišite za klan, ono što sam rekao, ja sam 4. level, inače što je ono. No, unranked nešto. Troops, a kako dobijem? All time best, 48, bar stars, 1, dobro. Onda ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, hvala što ste pogledali, malo je duže, ali jebi ga. Inače, hvala što ste pogledali video, mi se vidimo u sljedećem, do tada veliki pozdrav i ćao.